Dobro jutro, ljudi moji, kako ste, šta ima? Evo mene, nisam ni razmišljao iskreno da li ću da snimam ovo ili ne, ali rekao ajde, šta ima veze. Danas putujem za Niš, igram turnir u subotu, tako da ćemo danas da prođemo sve kako se pakujem, kako putujemo, naravno kakva je situacija u igronici i tako to, tako da se nadam da ćete uživati. Ja treba da se spakujem, treba da ostavim još neke stvari i onda idemo dalje, naravno volit ću i vas kroz sve to, tako da uživajte. Ovde je malo mokro, jer sam se tuširao. Ćao! Ali, samo da operem zube i da spakujem još neke tu stvari koje mi trebaju i idemo dalje. Oprali smo zube, sad treba da se rešimo ovih stidnih dlačica i onda idemo da kupimo kafu. I onda da uradimo sve ostalo što treba, ja, meni se spava užasno, tako da izvinim tako ako zvučim čudno. Ajde da vidimo šta će da se desi, ja se nadam da ću stići na vreme, iskreno. Tom tom ta dam, tom tom ta dam, tom tom ta dam, tom ta dam, tom ta dam. Ok, braćo, završio sam sa kafom, tako da to ide tu. Pustimo malo vruće vode. Au! Ovo je bilo bolno, iskreno. Ali dobro. Da vidimo da li ja mogu ovo jednom rukom. Možda bih i mogao tipa kad bi uzeo desnom, ali Bog mi pomogao iskreno. Nikad nisam otvarao ja jednom rukom. Evo, ovaj deo je gotov, tako da smo to rešili. Treba samo nasjeckamo ovo. I to je gotovo. Juhu, kako sam bre dobar u kuvanju. Kjomi. Vrijeme je ovo ubaciti ovde. Sad ćemo odatite ovako malo. Time for the next big thing, guys. I vreme je za drugu stvar. A to je da ubacimo ova jaja, bona. Ova jaja treba biti tu, tu. Da vidimo na šta će ovo da liči. Sačekamo malo pa ćemo malo da ga čičičičim. Ako ćemo realno, jedan sam od boljih kuvara. Vidite da se tamo krčka iza mene. Ne znam zašto sam se okrenuo tamo. Čim se to završi, jedem, pakujemo ostale stvari i onda idemo lagano prema autobuskoj stanici. Mislim da će tamo biti još 3 igrača koji će igrati turnir ne sa mnom, tako da ću imati barem društvo dok putujem, što je superiška. Ljubina Fora, ako ne znate, traje na tu left desk kao specijal kada je rekao kako se zove Gay Superman, tako da nebitno. Braću, šta da vam kažem drugo osim da sam majstor. Brać je malo sada se opusti da gleda TV. Ješću na brzaka, idemo dalje. Brać je završio kao što vidite. To bi bilo to. Ovdje gledam ovo, ali vjerovatno ne smijem da pokazujem zbog YouTube-a. Ko zna, zna. Moram što pre da se spakujem, da spakujem opremu i sve to i onda idemo na bus. Ovo treba da ponesem sa mnom. Punjač sam stavio u ranac. Mislim da je to sve što nam treba. Spremni smo da krenemo polako. To je to. Idemo na bus. Wow, zen. Hi. Evo me opet. Ako vam nije bilo dosta mene. Upravo idem prema autobuskoj stanici. Bila je gužva u busu, nisam mogao da snimam. Aj, realno, glupo mi je i sad što držim telefon ovako, ali dobro. Vidimo se dole. Jo, evo, stigli smo. Kupili smo karte. Mamba nam je kupio karte. Tako da čekamo da dođe Ranđe i onda idemo dalje.
idemo za Niš. Autobus nam kreće u 2.20, ja mislim, tako da smo mi poranili malo, s obzirom da je 1.15, ali morali smo zbog rezervacije, tako da se čujemo uskoro. Došli smo na neku mini pauzicu, čekamo da krenemo nekih 10 minuta. Tu sam sa Ranđelom i mamom, tako da za nekih 10 minuta se vraćamo u bus, krećemo za Niš, nastavljamo te vas updateovati kako šta i to. Pij vodu, brate, te čujemo uskoro. Ljudi, došli smo u Niš, tako da idemo sad da se ugostimo kod Dejana Kosanovića. Evo ga ovde. Ko prati moje streamove zna koje je do triki, iza mene su i ostali igrači. Mi ćemo se čuti kasnije, naravno neću nema previše da smaram. Pokažemo update kako šta ide, idemo u igronicu, igramo verovatno neki LAN i tako to, tako da čujemo se, ćao! Krenuli smo do igronice, kao što vidite neka rasprava se dešava ovde. A idemo do igronice, testiramo kompove, odigramo neki LAN i onda idemo da playimo, ja se nadam, iskreno ne mogu više ni da hodam, niti imam fokus. Ljudi, dobili smo prvi meč 16-1, tako da bilo je poprilično lagano, moram da priznam. Sad idemo na neku malu pauzu, da se skuliramo, da idemo na sledeći meč. Malo smo i mi kasnije dok smo se namestili. Biće zanimljivo, iskreno. Zanimljivo igrati sa ovim likovima s kojima trenutno igram. Tiki Favela, taj malo za vlogić. Ovo je za vlog, brate. Pauzu za braću, za YouTube. Ja moram nešto snimati. Ovo je kriza sve. Ovo je, brate. Ovo je kriza sve, brate. Ovaj dečko čuvao kuću. Ostavit ću mu ovde Facebook nalog da ga mokatirate samo, brate. Vište, ljudi, izgubili smo posljednji meč u grupi, tako da smo trenutno 2-1, ali smo prošli grupu, što je najbitnije. Idemo na neki tim, nema pojma, neki... ko zna. Ali svakako dobro smo igrali, izgubili smo 16-14 na kraju, nažalost. Prvi smo dobili 16-1, drugi 16-2, tako da je bilo okej. Čekamo play-off da počne, sad imamo neki odmor, pa se onda vraćamo da igramo. Vidjet ćemo kako će biti i to. Ostanite mi dobri! Nazvat ćemo se jako kaši, pa dođete da mi. Znaš, daj mi još jedan flash. Sada dužemo, još jedan flash. Moram da blogujem, brate. Nice. Možemo? Šta bi imao mid? Anti flash sa mid, nek drži neko liniju. Lower Lizlik. Imam dva flasha za niti dugo i B, brate, ako se skupi. Likovi smaraju, brate, skupi se dugo ili B. Ajde, B, dadno. Ti pikaš train, brate, poznam. Pa ne pikaju još, brate. Miraž? Inferno, Miraž, Vertigo, train. Ko je to fora, bamba, bamba? Brate, nešto je fora, kažem, mamba, idu na Miraž, bolio kol, da vrati di kolo. Haaa, pa je to priče, jedno mi nikad više, druže. Znači, isto da čuvat ćemo četiri na sajde. Čuvat ćemo četiri na sajde. Znam se, Rik se ispučio, ostavio Vertigo, treba mu vištimo da zbog. Bel ti sigurno sam da je Dejan. Zato je uzo bam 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 bam. Ubeđen sam. Znači, Vertigo. Šta da piku? Šta bano? Definitivno. Dupi Kosanović i Vezbo tu mapu. To je nisi od sve. Zato što moj brat, iskusni kaže da... Moj brat iskusni ispod turnira. Šta je prva? Inferno, Miraž i Train. Nama da ostiš trenka u posljednju, jer tu baš ima šans. Ne, blako, da razmislim ja samo, brate, line up naš. Ali pitaj, brate, vidi line up naš, brate, ti ja kažem, ne može igrati jednu mapu. Inferno, ne igrati jednu mapu. Ti kojiš Inferno. Još će, brate, trenka, to sam nekoš prepočeo. Ka na banani. Ajde, nisam to. Da, ali sad pikuj, sad pikuj. Htio sam njegu da pikuj line up. Ali second pick je trej. Pa nije. Htio sam pikuj Inferno, tako da igramo naš pik prvu mapu, a sad nije žetljujete drugu. Jure counter, nisam i ušli smo tako da više drugo kada... Izak je napravo strana. Okej, boja sam da prava napa igra. Ne, mester. A Inferno sigurno smo napraviti. Da, ne, to je bilo tako, dobro. Mislim, to je bilo naš pik, tako da mi igramo naš pik prvo mapu, ali bilo to naš pik. Kaže, malo vest.
A nije bitno koji će zavljati. To je tačno, to je tačno. Ajde da se potrudimo, brate, pa što si takav, brate? Ajde tren drugo, ajde tren. I mi nam srećemo. Ljudi, srećemo. Ajde vidimo sutra. Ajde, bre, jebe ti. Idemo braću da slavimo sa pobednicima turnira. Ja se nadam da možemo da vidimo nešto. To bi realno trebalo da bude Collins, ali zbog žena na mom, streamu, ja moram da kažem Kindo. Kindo, čestitke, bravo Kindo! Kindo, MVP! E pa braćo, to bi bilo to što se tiče vloga, nadam se da ste uživali, meni je iskreno bilo super, tako da hvala još jednom DQ-u i organizaciji turnira tamo u Click Athletes igraonici, stvarno je bilo predobro, nadam se da će biti još turnira tamo. Takođe, veliko hvala sa papu što su nas poslali na turnir, pratili su učešće, nažalost, eto, nismo mogli da dođemo niko do finala, ali ko zna, možda neki drugi put, nikad se ne zna, skupimo neku ekipu i onda neki drugi dan pokušamo. Opet, meni je stvarno bilo zanimljivo, nadam se da ste vi uživali u ovom vlogu, moglo je tu još dosta mnogo da se snima, ali jednostavno, da kažem, nisam uspore, znate, previše ljudi oko vas. Hvala ljudima što su došli da se slikaju sa mnom tamo u igralnici, do sledećeg puta. Чуемся.